Hristos se rodi, srećan Božić i srećna vam Nova godina. Kasnim debelo, zato ću brzo i u kratkim crtama. Novembar, decembar i najava 2023. Kako početi nego duplim zlatom u novembru. Za razliku od prošle godine kada smo na republičku smotru otišli samo sa Bubušincima i uzeli to jedno zlato. Ove godine i Bubušinac i folklorni ansambl opštine Malo Crniće, dva ansambla i oba u najboljih 5 u Srbiji, oba kući doneli zlatnu plaketu i mnogo nekih sporednih, da kažemo, nagrada, počeši od najboljeg pevačkog ansambla, najbolje nošnje, najbolje koreografije. U svakom slučaju, mnogo dobrih pohvala i sav taj trud i sav taj rad se isplatio. Dokazalo se da se ne mogu dva ansambla spremiti na maksimum, ali je Nikola dokazao kao umetnički rukovodilac, kao koreograf sebi da opet može da dva ansambla spremi da budu na nivou republičke smotre. I to zlatnom nivou. Kao što rekao, duplo zlato, što se toga tiče, takođe nije to bila jedina nagrada u novembru, i pozorište sa predstavom DR po tekstu Branislava Nušića, a režiji Nevena Rakočević, uzelo je prvo mesto u Požarevcu na festivalu, tako da poprilično, da kažemo, onako trofejni novembar za Crniće, a i za Bubušinac. Ne mogu da kažem da je to sad kruna neka, ali jeste lepo osjećaj. Jeste lepo osjećaj kada se trud isplati i kada dođe takva nagrada kao što je došla. Po meni, smotra u Požarevcu i jedan i drugi ansambl, možda je Bubušinac bio malo stegnutiji u Požarevcu u odnosu na Pazar, dok je Crniće bilo fantastično u Požarevcu. Ja potpisujem da je Crniće u Pazaru bilo kao što je bilo u Požarevcu, bilo bi prvo. To je sigurno, zato što je Crniće u Požarevcu bilo odigralo svoj najbolji koncert ikada do sada. Crniće ne postoji dugo, postoji 2018. 4,5 godine nije neki veliki staž za ansambl, jako mlad ansambl. Kad kažem mlad, ne mislim samo na to što samo postojimo 4,5 godine, nego dosta mladih igrača u ansamblu, jako mali broj iskusnih dugogodišnjih folkloraca i folkloraša, i u stvari, inače, folkloraša, kažem zato što, da ne vodimo debatu što je pravilno. Od one prve postave ansambla, kada je Crniće kao ansambl nastalo 2018. jako je malo ljudi ostalo, tako da veliki tu uspeh za Crniće. I ne govorim to zato što se meni Crniće, zato što, eto, budemo realni, za tu malu mrvicu, nijansu, uvek će mi taj ansambl biti draži jer sam tu od prvog dana, jer sam iz tog sela i tako dalje i tako dalje. Ja sam 1000 puta rekao da mene mnogo manje boli glavu u Bubušnicu na probama, zato što u Bubušnicu nekako iskusnija ekipa i ono što ja vidim u Crniću, ja sam jedan od par koji vide, to u Bubušnicu svi vide i svi radimo na tome i mislim, naravno, doći Crniće do tog nekog stadijuma i tog nekog stepena iskustva i jednostavno sad to dolazi godinama. Ali vratio bi se na Crniće da za tako mlad ansambl, tako, pa da kažemo, neiskusan ansambl, smotra u Požarevcu je bilo nešto wow. Stvarno, ja kao neko ko je krajnji, ja kažem pesimista, ali realista, ja sam bio iznenađen, ja sam bio oduševljen, ja sam stvarno po prvi put bio bez teksta kad je taj ansambl ubitan. Sa Bubušnicom sam to mnogo ranije doživeo. Vratit ću se nazad na smotru u Smederevskoj Palanci kad smo igrali Kosovsko Pomoravlje. Ja i dalje potpisujem da nikad bolje tu koreografiju nismo odigrali. Nijedan ni drugi ansambl, jer je jedno vreme i Crnić igrao tu koreografiju, ali nije u drugi ansambl nikad nije bolje izgledao u toj koreografiji nego tad. Sem folklora, kao što rekao, Higluma je tu. U novembru taj festival i to prvo mesto na iznenađenje svih. U decembru prosidba ponovno na repertoaru. Mi to tako malo vratimo, pa malo zaboravimo, pa malo vratimo. Nadamo se da to neće biti slučaj u 2023. I takav dogovor imamo sa direktorom da igramo što češće, jer je predstava takva da ne sme da se stavlja po tepih. Čim se stavi po tepih traži ponovno obnavljanje, jer dosta tekst nosi predstavu, dosta radnje u predstavi. Tehnika, kao tehnika svetne muzike, nije toliko zahtevna, ali je pogotovo ne svetlo. Ali tekst kao tekst je jako bitan.
za tu predstavu, jer to je, da kažemo, vodvilj, vrsta neka vodvilja, tako da tu je tekst jako bitan. I čim se tekst ispusti iz ruku, predstava pada. Predstava koja se očekuje da bude urnebesna komedija ne sme da padne. Ne sme. Odigrali smo u decembru, bila je okej, nama kao glumcima, pogotovo meni, ajde, ostali glumci su možda bili zadovoljniji od mene, ja sam, kao što rekoh, realista, pa čak i možda malo pesimista, perfekcionista, pre svega, ja volim da to bude onako kako treba da bude, volim da svaki put bude sve bolje i bolje. Meni igranje predstave sad u decembru nije bilo na nivou na kako mi je to bilo pre. Iako publika i pogotovo ljudi koji su gledali ovu predstavu više puta govore da je bilo fantastično, da je bilo sjajno, neki kad čak kažu da je bilo i bolje nego pre, ne znam. Meni se iskreno nije svidalo, mislim, bili smo okej, bili smo super, bili smo dobri. Publike nije bilo nešto preterano, ali bili smo dobri. Crnić je, da kažemo, ove godine, to je 2022. kao novi projekat i dobilo i tu pevačku grupu Arija. Tu pevačku grupu meni znači dosta, ja nisam u toj pevačkoj grupi, to je ženska pevačka grupa, ali znači mi dosta zbog toga što je moja sestra, mlađa koja je inače pevala samo meni kod kuće i smarala nas, znači katastrofa. Konačno, ona je prepevala i na koncertima folklora i ovako, mislim, promocijama knjiga i tako dalje. Pa je jedno vreme prestala. Da li je bio pad samopouzdanja, da li je bio neki ne znam šta je. Ne bih ja o tome. Ali mi je drago što ponovo peva, drago mi je što je ponovo na sceni. Imali su svoj koncert krajem 2022. Ja sam oduševljen tim koncertom bio. Malo pristrasan, ipak su sve te devike koje ja znam i neke duže, neke kraće, ali neke draže, neke manje. U svakom slučaju, malo sam bio pristrasan, ali su stvarno bile fantastične i stvarno za grupu koja postoji manje od godinu dana bile su wow. Maja Radivojević je žena koja ih vodi i žena koja ja skidam kapu, svaka čast. Ono što ona gleda s njima je sjajno. One su to godine nekad zvučale fantastično, nekad podbacivale, ali uvek je to bilo, pa dobro, nisu loše. Posle ovog koncerta niko ne može da kaže da nisu loše, nego su fantastične, nego su sjajne, nego su wow. Sem Arije, tu je i taj Orkestar Centra za kulturu, malo improvizovan, ali su i oni zvučali sjajno. Ako je nešto ove godine bilo je žurki, bilo je provoda, bilo je zezanje. A ako nečega nije bilo ispunjeno sve ono što sam zamislio na početku godine. Znači, kogod se ne sjeća, možda vrati nazad, klip koji je bio plan 2022. Kao moja godina, 22 kao moj broj. Podbacio sam, ne u delu, nego u svemu. I zato sam shvatio jednu stvar. 2023. nema plan. Nema zamisli, ja ću sad, ne, ništa neću. Idemo iz dana u dan, iz nedelju u nedelju, iz meseca u mesec, bez plana, ali po nekom redosledu kako bi trebalo da bude. I muzika, i folklor, i gluma, posao, i ljubav, i društvo. Znači sve to mora da se dovede u red u ovoj godini. Bez plana, ali jedno po jedno. Neću da kažem da 2023. mora da bude moja godina, to sam rekao za prošlu, pa nije. Neka 2023. bude za nijansu, za mrvicu bolje od sledeće. To je bilo to za ovaj klip. Da ne najavljujem neke serijale i sve to, da sam toga prebacio na TikTok jer je lakše. Da sad ne obećavam, ne znam nija šta, polako. Kao što rekoh, dan po dan, nedelja po nedelja, mesec po mesec. Tek je počela 2023. Ali, što bi rekla Ana moja drugarica, propo one Cobijeve pesme, samo jako nema meka na ovoj pesmi. U ovoj godini. Jo Bože. To je, ovako će biti cijela godina. Smotana, ali
najbolje.